Sigurnim korakom, svečano obučeni i sa osmehom na licu, učenici završnih razreda osnovne škole Posavski partizani počeli su proslavu maturske večeri. Ni kiša koja je padala neposredno pred ulazak nije uspela da pokvari dobro raspoloženje, jer su na ovaj dan dugo čekali. Pa znali smo otprilike da će prestati, tako da... Ne može ništa da pokvari raspoloženje, da? Kad smo vidjeli kišu, to nam nije bio veliki problem, pošto ipak smo svi željno očekivali ovaj trenutak. Lepo je da vidim drugare ovako obučene. I sređene, dakle. Da. Jesu dugo trajale pripreme? Pa za mene i ne dugo. Od početka osmog smo samo pričale o maturi kako ćemo sve da sredimo to. Ja sam pričala od petog razreda. O ovom danu, da? Ja kad sam saznala za maturu. Ovo je dan pun pomešanih emocija i uzbuđenja. Vidim nešto ste se uozbiljile, rekao nešto nije u redu. A nije, ovako smo sretni. Mali serviser toliko puta snima, na opet si nervozan. Što si nervozan? Pa matura je. Jedno nesvakidaće iskustvo, nikad do sad ga nisam doživio i nervozan sam. Znači, toliko za srednja sam nervozan. Tu sreću i nervozu delili su sa porodicom, koja je naravno učestvovala u pripremama. Moj ujak je pomogao oko odabira i hvala mu na tome. Jedan ceo dan mi je trpeo, znači... Jeste mnogo maltretirali roditelje ovih dana? Mnogo. Previše. Da. Ja mislim i previše. Hoćemo onda da se zahvalimo i roditeljima što su vas trpeli. Da. Hvala mama, hvala tata. Hvala. Pitali smo ih i po čemu će pamtiti osnovnu školu Posavski partizani. Pa najviše druženje i uvek smo svima pomagali jednim drugima. Školovanje ću pamtiti po brojnim savjetima koje su nam nastavnici dali i po nekim zanimljivim trenucima koje su nam se desili. Pamtit ću po svojim najboljim drugarima s kojima se nadam da ću ostati do kraja života onako u dobrim odnosima i pamtit ću po svom razrednom starešini i po svoj nastavnici srpskog. Svaka generacija, pa i ova, je specifična po nečemu. Za ovu generaciju bi mogli reći da je specifičnost to što su dve poslednje godine u vreme pandemije imali drugačiji oblik nastave, povremeno su morali raditi nastavu na daljinu, u nekim periodima su radili i kombinovani model nastave, ali sve to ih nije sprečilo da pokažu izuzetne rezultate iz svih predmeta na svim nivoima takmičenja i na opštinskom i na gradskom i na republičkim takmičenjima. Dakle, za ovu generaciju možemo reći da je takođe uspešna, a našim maturantima možemo poželeti puno ljubavi, zdravlja, sreće i uspeha u budućem životu. Osnovnu školu Posavski partizani završava više od 80 učenika.